da je JKP Rasina, da kažem, glavna i motor razvoja opštine Brus. Ukidanjem direkcije 2016-2017. godine, ne znam, ispravit će me bivši predsjednik, sva nadležnost je prešla na JKP Rasinu. Dolaskom mojim 2015. godine kao radnik i kao zamjenik direktora imao sam sastanak sa tadašnjim predsjednikom opštine i sa rukovodstvom, gde smo doneli odluku i, da kažem, usvojili kako i na koji način JKP Rasina treba da se razvija. Da je glavno u JKP Rasini vodovod, kanalizacija, smeće, čistoća, brzeće i sve ostalo. I saglasnost je, evo tu je predsjednik bivši, dao je na to. U kom pravcu, i ti 3 meseca je funkcionisalo super, u kom pravcu je posle otišlo preduzeće i zašto se sad menja nadzorni odbor i zašto 2 meseca kasni plata i zašto se ne isplaćuje sve po kolektivnom ugovoru i zašto razumete, građani svi treba, zašto su kontejneri, da ne kažem, puni i vode nema dovoljno i zašto je neispravno u brzeću i zašto putevi i kanalizacija ne funkcioniše i sve ostalo, pitanje i za naslednika Milutina i za sadašnju vlast i za nas, građane opštine Brus. I jednostavno tražim da znamo kako, šta dalje. Da li opština Brus, odnosno osnivač sa javnom komunalnom preduzećem Rasina ima namere da ono funkcioniše u nekom narednom periodu, da se bavi delatnošću kojom treba da se bavi, ili ćemo sve, kao što je i dato u februaru mesecu 2019. godine ili 20. ne znam ja tačno, da smeće mora da ide u Kruševac, da kanalizacija mora se prečišćava i da vodi javno komunalno preduzeće, odnosno vodovod i kanalizacija Kruševac, da potencijali koji se razvijaju gore na Srebrencu i na Jarmu mora da uzme opština Raška ili ne znam ja šta, ja tražim odgovor da bi umeđu vremenu se desile neke druge stvari, izabran sam za predsjednika sindikata u javnom komunalnom preduzeću Rasina, to je jedino komunalno preduzeće, odnosno javno preduzeće na teritoriji opštine Brus, gde zapošljava 80 ljudi, gde se bavi svakodnevno i 24 sata na usluzi građanima opštine Brus, da građani imaju ispravnu vodu, da imaju čist grad, da dezinfikovano sad bude sve kako treba po ovom epidemiološkoj situaciji koja je i nalogu štaba i svega ostalo, šta rukovodstvo u narednom periodu misli sa javnom komunalnom preduzećem. Vidimo da nadzorni odbor ovih 3 meseca se nije ni sastajao, da 2 puta su se videli, a nikakve odluke nisu donete, da finansijski plan nije usvojen, da je direktor smenjen i ovde su našli sve razlozi milion, zbog ne znam ja toga i svega ostalo. Umeđu vremenu se saznalo da je bivši direktor tužio i upravo je, mi kod njega smo imali redovne plate, grad je bio čist, uredan, šta je sad problem? Ili je problem u radnicima, u rukovodstvu ili u nadzornom odboru? Očigledno da je problem u nadzornom odboru čim se menja. Ja tražim obrazloženje zbog čega se menja, ko će da dođe ovde u nekom narednom periodu da pravi finansijski plan, a budžet se bliži do 15. decembra, smo svedoci da mora se usvojiti budžet opštine Brus i normalno i sa finansijskim planovima svih javnih preduzeća i ustanova i u pravcu javnog komunalnog preduzeća treba da ide. Da se obratimo građanima, mi ispred sindikata javnog komunalnog preduzeća već smo uputili jedan dopis, ne znam da li je stigao kod predsjednice i kod zamenice i kod opštinskog veća, da vidimo kakvi su dalje planovi, šta i kako. I zašto je preduzeće u dugovima, ako i jeste pod znacima navoda, ako nije, da se dokaže zašto kasni plata, zašto se ne isplaćuje kolektivnom ugovoru i regres i topli obrok i solidarna pomoć i sve ostalo. I pitanje na kraju, zašto se menja nadzorni odbor? Šta nije radio ovo za ovih 3 meseca? Ili šta je radio? Toliko. Ja ću da ti odgovorim razlog zbog čega se menja nadzorni odbor. Moj kolega Slobodan Vidojević je u sukobu interesa i dobio je odgovor Poreske uprave da ne može da obavlja taj posao, tako da je on podneo zahtev na ostavku na mesto predsjednika nadzornog odbora, a pošto će Nešić je predložen za glavnog urbanista opštine Brus i time će biti u sukobu interesa, odlučili smo na ovoj sednici da Slobodana i Nešića zamenimo novim članovima nadzornog odbora jer su u sukobu interesa. To je razlog. Da li su oni podneli izveštaj o radu za 3 meseca, koliko ima kako su oni izabrani? Jeste, taj izveštaj ima predsjednik za opštine, šta je zatečeno, kakvi su dugovi, šta se radilo sa imovinom javnog komunalnog preduzeća i direktor Milan koji je prisutan izneće sve te podatke. Izveštaj nadzornog odbora postoji, dobit ćete informaciju
posle tačke odbornička pitanja. Direktor javnog komunalnog ima sve podatke. Pozdrav da pošljemo na ulicu. Ja kada sam seo i krenuo da analiziram troškovi mehanizacije, na primjer, to je katastrofa. Kada analiziram stanje mehanizacije, to je još gore. Ja se onda pitam, pa gde su otišla ta sredstva? Na primjer, u poslednjih 5 godina oko 14 miliona je potrošeno na održavanje voznog parka. Ako ne, ja kada odem i pogledam taj vozni park, to je katastrofa, to ne vredi. Mi imamo 3 smećara, od toga jedan neispravan, jedan uglavnom je na kanalu i jedan koji završava posao. Znači i taj jedan smećar ako nam otkaže, nećemo moći da sakupimo smeće. Znači, zadatak svih nas, pre svega mislim ovde, jeste da konačno vidimo šta je cilj ovog preduzeća, šta je cilj opštine i da krenemo da unapredimo ovo preduzeće koje je jako devastirano. Kada sam seo 15.9. kada sam preuzeo funkciju, znači preduzeće je imalo 89 zaposlenih, trenutno imamo 10 osoba manje i još uvek obavljamo znači iste te poslove. Krenuli smo sa racionalizacijom. Takođe, krenuli smo sa opsežnim analizama što se tiče poslovanja preduzeća u nekom, ajde da kažem, u 5-godišnjem periodu prethodnom, a i naravno radimo analize šta ćemo i kako ćemo dalje, kako da prevaziđemo ovu situaciju. Dugovi koje sam nasledio su takođe veliki i takođe su veliki problem. Dobavljačima sa kojima najviše sarađujemo ništa nije isplaćivano u poslednje vreme. Tako da svi imaju neka potraživanja prema javnom komunalnom preduzeću i svi očekuju da mi to i izmirimo. Negde trenutno dugujemo oko 26 miliona samo dobavljačima. Nebojša Jovanović malo pre rekao da kasnimo 2 plate, još uvek to možemo da kažemo da kasnimo 1 platu, ali je jako upitno da li ćemo moći da nastavimo dalje da isplaćujemo redovno ljudima plate. Pa da ne pominjemo druge obaveze koje imamo iz kolektivnog ugovora. Znači sve u svemu, preduzeće je dovedeno u jako loše stanje. I moj zadatak, a ne samo moj, nego i svih ovdje prisutnih, jeste da sagledamo šta ćemo i kako ćemo dalje, kako bi preduzeće ponovo stalo na zdrave noge. Moje mišljenje je da to može, mi smo krenuli da štedimo tamo gde se nije ponašalo domaćinski u preduzeću, tako da već neki efekti se već vide, ali bez neke pomoći opštine, ja sam prvi da preduzeće ne prima subvencija, ali mi trenutno smo u takvom stanju da nećemo moći da izguramo bez subvencija i bez opštine pomoći opštine, odnosno svih koji rukovode opštinom Brus. Imao bi ja tu još hrpu papira i hrpu podataka da vam iznesem, ali to bi možda trajalo predugo. Evo čisto da kažem da u prvih 9 meseci preduzeće je poslovalo tako što je imalo mesečno 1 milion gubitak. Uočeni su brojni nedostaci, o jednom delu je već upoznato i predsjednica opštine i predsjednica Skupštine. Nadovezao bi se na Nebojšu Jovanovića, jeste malo bio problem taj što sednica nadzornog odbora poslednja je bila 8. oktobra, evo mesec i po dana ja nisam imao sednicu nadzornog odbora i to je dosta ukočilo neke naše dalje poteze, tako da ja se nadam sada, pošto smo konstituisali savjet i da će to da krene da funkcioniše. Tako da još jedan moj apel, znači svima vama ovde da moramo ozbiljno da shvatimo problem javnog komunalnog preduzeća, odnosno problem komunalnih delatnosti u opštini Brus, jer to nije problem samo moj, nije problem samo javnog komunalnog, nego sutradan bit će problem svih građana. Toliko, hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Hoće Nebojša ili ajde Nebojša. Kao predsjednik sindikata, ne znam samo kako mi zliba kao zaposleni, kao odbornici, kao predsjednik sindikata. Oba tri. Okej.
Ništa, svi smo mi ovde, da kažem, na zajedničkom zadatku i u interesu svih građana opštine Brus, zato smo birani vi između ovih ovde 29 odbornika, ja ispred 89 radnika dole kao sindikalac i ispred grupe građana ovde. Zadatak nam je samo jedan, da obezbedimo ono što se od nas očekuje. Znači sve komunalne delatnosti koje su od osnivača nama dodeljene. Svedoci smo da očigledno u zadnjih 2-3 meseca to nije, da kažem, na nekom nivou koje treba da bude. Ja zato tražim i kažem vama, a i rekli smo to dobro na sastanku sa sindikatom i uputili smo jedan dopis osnivaču, odnosno opštinskom veću i predsjednici opštine, da vidimo u kom pravcu javno komunalno preduzeće treba da ide. Da li su prioriteti mesna zajednica, javna rasveta, neke druge, da ne kažem druge stvari, ili vodosnabdevanje, komunalije, prečišćavanje otpadnih voda, turistički potencijale koje imamo na Srebrncu, koji nas očekuju da se razviju u narednom periodu, Brzeće i sve ostalo. Uzalud nama gondola i sve ostalo zato što ministarstvo gore i Republika ulažu, ako mi nemamo zdravu pijaću vodu u Brzeću, ako nemamo uređaj prečišćavanja otpadnih voda u Brzeću i sve ostalo. Svedoci smo ovde da u izveštaju u budžetu, malo pre nisam htio da se javim, ali čisto sam uočio da je na kontu subvencija od 5,7 miliona koji sleduju opštini Brus, odnosno opština Brus daje javno komunalnom preduzeću, da je u prvih 6 meseci iskorišćeno 5,6 miliona. Znači, na razliku od ekonomske i tržišne cene vode. Svedoci smo da za pranje i čišćenje kojih ide 11,5 miliona od opštine Brus iskorišćeno 11 miliona. Svedoci smo da od 1,5 miliona dinara za ozelenjavanje zelenih površina u Brzeću, Brusu, na Kopaoniku, na našem delu je utrošeno sve ostalo. Pitanje se postavlja sledeće. Ako smo sve to istrošili, da li mi, vi ili neko ispred nas, kako dalje za ovih 6 meseci dalje što ide? Ako plate kasne 2 meseca, ako kolektivni ugovor se ne poštuje, ako je neko potpisivao, da ne kažem po znacima navoda, neke štetne ugovore i sve ostalo, zašto onaj što trpi u vodovodu, u kanalizaciji, gde je 24 sata na usluzi građanima Brus i radi za 26 ili 30.000 ispod minimalca i krše mu se sva osnovna prava, zašto on da snosi odgovornost zbog nekih ispred koji su se dovesili? I šta dalje? Dali smo uređaj za prečišćavanje otpadnih voda, očekuje nas. Opština Blace je dobila građevinsku dozvolu, Kruševac je već to završio. Gde smo mi? Gde smo mi? 800 miliona nas čeka investicije. Šta je problem? Što mi nismo dobili građevinsku dozvolu? Deponija, u kakvom je stanju? Pomenuli ste malo pre mehanizaciju. Da li je istina ili nije? Ja očekujem da date dokaz argumentovano. Pričaju se razne stvari. Ovde. I mogu da kažu kako ste vi, kako sam ja i sve ostalo. Hoću dokaz. Da li je kriv prethodnik ili ste vi? Radnici čekaju platu koja, da ne kažem, 30.000 dinara, ispod minimalca, a obavljaju posle 24 sata. Na usluzi su ovde građani. Ja sam u prethodnom izlaganju ovde rekao da Brus, neki u narednom periodu, kad bude problem, neće da ima vodu 3 dana, nego 33. Vodovod, 48 godina je star, 82. godine iz Vignjišta, azbestne cevi. Pa ljudi, kako mi da razvijemo ovu opštinu? Kako da budemo prioritet odnosno neke druge? Šta ćemo sa Brzećem? 2 godine neispravna voda. Ali smo uradili nešto po tom pitanju. Ali imamo odgovor na to. Ništa, niti ste planirali to. Niti smo stavili u plan. Evo. Zadnji direktor ste znali. Tako je. Ja sam bio... Tako je. Evo, dobro je tu što je Boban Dobrodolac. Tako je. Znamo koliko su dali za boravišne takse, koliko je bilo prodati zemlje, gore, svega ostalo. Da li je bio prioritet u mesnoj zajednici? Javna rasveta, ne znam ja šta drugo, ili problem vodosnabdevanja, ne znamo šta je. Ja sam bio zamenik direktora, ali samo prve 3 meseca, gde se za tih prvih 3 meseca i da sam se nešto pitao i usmerio, bio je predsjednik malo pre bivši 2015. godine. Napravili smo plan i rekli smo u kom pravcu Jurke Parasina treba da idu u narednom periodu. Voda od kanalizacije i smeće. I ništa druga. Kakva mehanizacija, kakva javna rasveta, kakve sve ostali. Svedoci smo ovde da 220.000 evra je uloženo u javnu rasvetu za zadnjih 2,5 godine. Pa da li je to prioritet opštine Brus? Ali to razvija privredni potencijal opštine Brusa, ali to razvija turizam u Brzeću, na Jarmu i sve ostalo. Ili nešto drugo. Šta je prioritet? Znači, pravi se plan za sledeću godinu, budžet.
i opštine, i EKP Rasine, mi mora da prepoznamo gde ćemo i u kom pravcu opština Brus da ide. Niti imamo više ljudi, o parama neću da pričam, niti imamo potencijale, sve je iskorišćeno, sve je prodato, problema milion i oko hidrocentrala, i oko brzeća.